Da se maštom i kreativnošću uz malo truda može napraviti najlepši poklon za voljene osobe, dokaz je i ova radionica akademskog vajara Dušana Rašića. Čestitke od papira i čizmice od terakote učesnici radionice odneće mamama. Mi se družimo dosta dugo. Evo, ovi mališani su 4 godine, znači dolaze na radionice. Danas ćemo da pripremimo, znači u stvari da priredimo jedan poklončić za mame, znači za 8. mart, a reč je o ručnom radu. Sami ćemo, znači, pripremiti platno, reciklirat ćemo opet jednu stvar, a to je džak u kojem se prevozila kafa, znači to je opet jedan oblik zaštite prirodne sredine na kom inzistiram uvek. Reč je o temperi, temperu pretvaramo u jednu vrstu akrila pomoću drvofiksa, da bi se što bolje prilepila za podlogu. Motiv je ono što smislimo i ono što želimo da poklonimo mamama. Tu je i cipelica kao simbol mladosti mališana, znači koji su već petaci. Tu nam je i žirafa, također jedan od simbola visine, veličine. Znate ono, kad vidite vaše dete, ono već poraslo i preraslo vas. Tako da je žirafica jedna, eto, zgoda gde ćemo osjetiti tu taj rast. I ono što je trenutno naša tema, a to je znači to da dete se razvija, raste i odlazi svojim putem, znači u ovom slučaju u jedan peti razred i tako dalje, tako dalje. Svojom kreacijom Dušan Rašić je podsjetio najmlađi na pesmu Branka Ćopića Bolesnik na tri sprata. Pored kreacije ogromne žirafe na kojoj su deca pozirala, umetnik je obukao i kostim čuvenog doktora iz pesme. Starog doktora Jana, telefon zove s Kalemegdana, dođite, hitno je vrlo, imamo gosta, boli ga grlo, znači. Opet je tu žirafica, e sad tu su simboli, Ćopić se bavio simbolima, pretvarao je ljude u ono što je opet priroda, kroz životinje je imao tu simboliku čoveka, znamo i ježurku, ježića i tako dalje, i tako dalje, tako da likovna kultura nije samo list papira, likovna kultura je vrlo širok pojam. Jedino što smo mi skloni degradiranju kulture, mi smo degradirali kulturu, izašli smo odavno iz tog stvaralačkog, uhvatili smo u ruke te mobilne telefone i ostalo i jednostavno idemo nekim putevima. Sad ja ne kritikujem to, ne treba tako shvatiti. Ovaj čas jeste zato da bi se deca udaljila od tih aparata, da bi se posvetila ručnom radu i užitku, znači u toj oblasti likovne kulture. Nakon 4 godine druženja mališane za Modernu galeriju i Dušana Rajšića vezuju brojne emocije, a mnogi su tužni što će njihovim prelaskom u više razrede verovatno prestati njihovo druženje. Ovo mi je poslednja radionica, tako je barem rekla učiteljica. Žao mi je samo što nećemo biti, čak i ako budemo imali još neku radionicu, to neće biti sa učiteljicom. Tako da, baš šteta. Dobro, evo kao što vidimo, ti si izabrao platno i na njemu ćeš da bojiš. Zbog čega? Pa ja ću da bojim na platnu da bih napravio čestitku svoj mami za 8. mart, dan žena. I to će biti moj znak zahvalnosti zato što imam tako dobru mamu. A šta će biti na tom crtežu slici? Pa, bit će neki cvet lep. Ja sam, ovo mi je prvi put zato što su moji drugari na rekreativna, ja sam sad u ovom drugom odeljenju, ovo mi je prvi put. Šta sada ti praviš konkretno? Reč je o poklonu za mamu, za 8. mart. Kako će izgledati taj poklon, jesi li zamislila? Nisam još, ali pre bi neki lep cvetić. A kako ćeš ukrasiti ovu cipelicu, zanimljivu? To će teka, ne znam. Cvet pravim majke za 8. mart i valjda će se usrećiti. Koje će to boje biti? Pa bit će zelene, pa šarene, tako da kažem. A koji ti cvet podsjeća na mamu? Neki najlepši. Da li si ti dolazila na radionicu? Da, ja sam već 4 godine ovde. Šta si tu sve naučila ovde? Naučila sam da je lepo bojiti i da je lepo deliti. A reci mi, da li si pogledala sve ove slike koje se ovde nalaze, ova umetnička dela, da li ti se sviđa? Da, baš lepi.
Da li ćeš dolaziti na neke izložbe koje se organizuju? Hoću. Dobro, u druženju sa Dušanom Rajišićem pune 4 godine, šta ste to sve naučili? Koliko je to uticalo na vaše radove kada su u pitanju časovi likovno? Pa naučili smo da ima šta može da bude stvarnost. Koje ste sve materijale do sada koristili? Pa, džakove, ne znam. Sve ono što se odbaci, je li tako? Da. I pravili ste zanimljive stvari? Da, jako zanimljive. Šta ti se najviše svidjelo do sada što ste napravili? Pa, kad smo pravili Sneška. Da. Jel čuvaš Sneška još uvijek? Da, sve stvari koje sam napravila kod Dušana Rajišića čuvam. Sa najlepšim poklonima za mame i prepuni uspomena mališani su završili i ovu kreativnu radionicu. Prostor moderne galerije doživljavaju kao svoj kutak kreativnosti i mašte, a umetnička dela kao najlepša ostvarenja. Cilj je da u decenijama koje dolaze oni postanu redovni posetioci svih kulturnih dešavanja u ovom prostoru.